kada je reč o ova dva duela koje su danas na programu. One otvaraju program u petak, Vojvodina Voždovac od 18:30, Mladost Čukarički u istom tom terminu. Prvi napad rezervisan za goste koji igraju u žutim dresovima. Mirković, Anan pa Sise, nešto više prostora za centralnog veznog igrača Novog Pazara. Sise je pokušao da pronađe Anana, komplikuje ovde u svom kaznenom prostoru defanzivci Spartaka. Šansa je, Suma je imao priliku. Suma je imao priliku u 14. minutu. I za sada Novi Pazar je uspeo da se nametne posedom. Takav se jednostavno utisak stiče, bilo bi dobro da vidimo i tu statistiku. Srećković, Srećković nije uopšte bio loš centar šuta, Zemović je čekao tu loptu da je zahvati glavom na pravi način. Fajed. Fajed traži Anana, koji je imao u jednom trenutku dobru poziciju za centaršut. Anan, šansa je bila za Srećkovića. Ne žuri se Prijoviću. Pokušao je tu da se zagradi Mudrinski, Adešina. Srećković, jedan na jedan situacija. Srećković protiv Mijailovića. Srećković u levu stranu. Srećković! Brani ovo Aleksandar Vulić. Srećković je iskoristio ovaj dribling u levo, kao da je to i tražio Mijailović, ali nije stigao na pravi način da reaguje. Nije zahvatio tu loptu Suma. Anan. Jedan na jedan situacija. Anan, dribling koji ga je pomalo vratio nazad, ali Anan opet demonstrira koliko je samo brz. Evo sada udarca. Obradović. Adešina, odbija se lopta do Sume, Suma na malom prostoru, veliki je broj igrača Spartaka tu, Suma i dalje, Suma pokušava samo spoljni deo mreže, dosta ambiciozan pokušaj ovde. Demonstrira u gotovo svakoj situaciji kakvu kontrolu lopte ima Suma. Trenuci kada su gosti konstantno u dobroj situaciji za udarac, kada konstantno stvaraju nelagodnost odbrani Spartaka. Anan, nekoliko njegovih driblinga, zatim Omar Fajed, Fajed šutira preko gola. Sa velikim brojem igrača brani se Spartak. Još jednom pored lopte Mić. Mić, nije ovo loše, ali pokušao je Bogićević. Slična situacija kao i kada je šutirao Mudrinski. Suma, sada kratka kombinacija. Suma, nema dodavanja za Karaklajića, ali lep dribling Sume, sjajan centar šut, velika šansa, Novi Pazar vodi. 77. minuti, Adešina je uspeo da zatrese mrežu u ovoj situaciji, ali kvalitet se i dube Sume je ovde došao do izražaja. Gledamo još jedno. Perfektan centar šut se i dube Sume, ostavljen Adešina na nekoliko metara od gola, bez igrača na svojim leđima. Čak i nije toliko dobro zahvatio loptu glavom. Vulić je bio blizu to da odbrani. Sise. Anan ulazi u sredinu i ima prostora zaista. Suma, Suma, sve sam, Suma, odbrana Vulića. Evo da vidimo još jednom. Nedovoljno brze reakcije ovde. Nije baš da je Adešina ispao u onoj prethodnoj situaciji pa da mora da pravi prekršaj. Da vidimo, Mić. Mić, nije bio loš centar šut.
prilika je to bila za Bogićevića. Nećemo imati vremena da sumiramo utiske sa ove utakmice, čujemo izjave i pogledamo najzanimljivije detalje. Ade Šina svira kraj, Pavle Tomić, Novi Pazar je zahvaljujući pogotku Ade Tunđija, Ade Šine iz 77. minuta došao do trijumfa na ovom gostovanju.